sigurno će biti teška utakmica, uvijek je prva utakmica najteža, izlazimo iz pripremnog perioda. Mislim smo dobro odradili ove posljednje dve nedelje i posljednje dve utakmice smo jako dobro odigrali i pobedili, tako da optimističan sam, idemo naravno na pobedu, da tri boda radimo pivicu. Da, prihvatili su mi super, odlično sam se uklopio ekipu, ekipa je sjajna, atmosfera je dobra, dobri su momci i stvarno sve najbolje. Zadovoljan sam svime, grad je lep, super je sve, navikao sam se brzo i lako i slušao sam se, mislim, odlično i tako da zadovoljan sam svime i nadam se da će biti ovo dobra polusezona kako za mene, tako i za ekipu. I daću se od sebe na svakom treningu, na svakom utakmici, tako da bit će ovo dobra polusezona za sve nas.